Mansur i ja smo se lečili od zavisnosti. Mina Vrbaški priznala zbog čega je posećivala psihijatra reality zvezda, a odskoro i pevačica, Mina Vrbaški, iako nije trenutno učesnica Zadruge 5, ne prestaje da se spominje u realitiju, kao i u medijima. Ona je bez dlake na jeziku otkrila detalje iz veze sa Mensurom Ajdarpašićem. Mensur Ajdarpašić je Minina velika ljubav. Njihova turbulentna veza bila je takva i u zadruzi, ali i u stvarnom svetu. Iako su se voleli, nisu uspeli da svoju ljubav održe, a kako Mina navodi, u to su bili umešani mnogi ljudi. Bilo je mnogo lepih trenutaka, mnogo ružnih, ali ne bih sebi ovo ponovo dopustila. Znam koliko je on propatio, znam koliko sam ja. Koliko sam propala u fizičkom smislu, koliko je on postao psihički labilniji. Mi smo bili zavisni, pa smo se od zavisnosti lečili. On se lečio od ovog odnosa, ali i ja. Išla sam kod psihijatra, tražila sma pomoć, jer je bio previše posesivan odnos, turbulentan. Njegova podrška, mene ne voli, oni su mnogo uticali na naš odnos. Da nije bilo, njih naša veza bi trajala, rekla je Mina za najnovije vesti iz realitija estrade. Kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.